Ministar za zaštitu životne sredine Goran Trivan sve češće naglašava da su lokalne samouprave odgovorne za rešavanje problema zagađenja vazduha. Zoran Pašalić, zaštitnik građana, najavio je kontrolu 6 lokalnih samouprava u kojima je situacija alarmantna, među kojima je i Užice. Tražiće se, kako ističu, provera ispunjenosti zakonskih obaveza, ali i svih mera koje su preduzete po tom pitanju. U Užicu se ne plaše kontrole. Naprotiv, smatraju da je važno da ovo pitanje konačno izađe iz okvira lokalne samouprave i da se njime bave sve relevantne institucije i najšira javnost. Važno je da su se i ministarstvo zainteresovalo, pa i zaštitnik građana koji je zaista i postavio pitanje i ministarstvu i, kako on kaže, lokalnih samouprava, da to do nas još uvijek nije stiglo. Postavljanjem pitanja šta se dešavalo i koje su mere preduzete za rešavanje problema kvaliteta vazduha u gradovima u Srbiji, a to su nas 5-6 gradova koji se ističu kao gradovi sa najzagađenijim, odnosno najlošim kvalitetom vazduha. U odnosu na ostale lokalne samouprave, Užice je napravilo značajan pomak. Kratkoročni plan napravljen je još 2015. godine, a juče je stigla saglasnost resornog ministarstva i na dugoročni plan kvaliteta vazduha za period od 2019. do 2023. godine. Za razliku od mnogih gradova u Srbiji koji nemaju ni plan kvaliteta vazduha, Užice je uradilo 2015. kao što sam rekla, jedno jedini smo uradili kratkoročni akcioni plan sa merama koje se primenjuju odmah, a u cilju postizanja tolerantnih, odnosno graničnih vrednosti za, dozvoljenih graničnih vrednosti za kvalitet vazduha. Sve to naravno ne može rešiti problem koji traje decenijama unazad, ali aktivnosti koje su sprovedene u poslednjih nekoliko godina daju rezultate, što potvrđuju analize Zavoda za javno zdravlje Užice. Ne može se uticati na klimu i konfiguraciju terena, ali se intenzivno radi na tome da se smanji uticaj zagađivača u ovom kritičnom periodu, pa je recimo gradska toplana uradila konverziju na gas preko 70% instalisanog kapaciteta. Trenutno imamo samo jednu kotlarnicu koja koristi mazut. To je izuzetan napredak u odnosu na sve druge lokalne samouprave. U odnosu i na grad Valjevo koji nema uopšte gasifikaciju, koji nije uopšte došao do gasa kao energenta, mi koristimo u preko 70% kapaciteta gradske kotlarnice gas i to je ono što je ključno. Već 5 godina radimo konkurs koji se odnosi na fizička lica, na individualna domaćinstva, subvencionišemo mere energetske efikasnosti, subvencionišemo nabavke kotlova na pelet i na gas koji su nama podobni energenti. Osim toga, radimo energetske sanacije objekata javne namene, samim tim vršimo konverzije sistema grijanja i u tim objektima. Iako saobraćaj u našem gradu nije primarni uzročnik zagađenja vazduha, akcioni plan kvaliteta vazduha predviđa određene mere. Što se tiče regulacije saobraćaja, ono što je u planu i u akcionom planu samog plana kvaliteta vazduha jeste i izgradnja novih saobraćajnica, obilaznice koje prolazi kroz Užice, da izmestimo te frekventne saobraćajnice iz samog centra grada kako bismo smanjili sam saobraćaj kroz tu centralnu zonu koja jeste najugroženija. Što se tiče izgradnje novih kružnih tokova, mi smo u prethodnih 2 godine imali izgradnju 2 kružna toka, u planu je izgradnje još jednog i to je ono što pospešuje saobraćaj, ubrzava, smanjuje zadržavanje na određenim raskrsnicama koje jesu ključne i na taj način pravimo pomak i u tom pravcu. Lokalna samouprava daje sve od sebe i urađeno je možda i više od mogućnosti, pa se sada očekuje dodatna podrška Ministarstva i Republike kako bi sredstva bila uvećana, a mere unapređene. Uskoro se očekuje i ovogodišnji konkurs za mere energetske efikasnosti, a umesto 14 miliona koliko je za tu namenu opredeljeno u prethodnoj godini, u ovoj iznos je 19 miliona dinara.